Prvo svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu, samo malo, prvu epizodu Speed Buildera. To je znači najnovija mini igra, došla prije oko 20 sati na Mineplex i evo odmah sam odlučio da snimim i to, pa ajmo da krenemo. I eto nas, samo da uzmemo kit, mada već ćemo ga dobiti. Znači ovo je neka brza igra, znači moramo logično razmišljati i pamtiti, pa sad ćete vidjeti. Gledamo o čemu pričam. Ok, i sad, znači, tu imamo sad jednog tog Guardiana i on ocjenjuje sve naše radove, ali evo ga. Znači, mi sad imamo ovo, moramo napraviti ogroman anvil i moramo, znači, isti takav moramo napraviti i onda onaj tamo ocjenjuje to. Tako da, ajmo što brže. Op, op, op. To ovako, ovako. I onda tako. I mislim da, sam, ja ne. Ovo je neka brza igra. Tu. On je tu. I evo ga, prvi sam završio dobro. Znači ja sam prvi koji je dobro napravio i ja sad sigurno neću ispast. Kao što vidite, onaj tamo će 100% ispast ili onaj tamo, zato ne rade dobro. Tako da, ajmo sad vidjeti ko će ispast. Evo ga, sad ocjenjuje. I ispada. Evo, dobio sam isto novčića, ili će da god. Ovaj tu ispada, zato je, evo, nije dobro pogodio, jer nije još ovo ni gore napravio. I evo ga, i tako se onda to sve smanjuje. Ok, sad imamo napraviti creeper, ali ovo meni uopće nije naliči čak na creepera. 1, 2, 3 imamo. 3. I op, op. Tu. Ok. Tako. Samo 3, znači sad ovdje, ovdje, ovdje. Ovdje mislim. Tako. I sad ovako. Tu. Ne. Ja ne krivo sam. Samo malo. Pa znam da tako treba ići. Ja ne znam gdje sam pogriješio. Tu dole. Ja mislim da tako, ne znam sad ću. Jo, što sam radio? Ok, trebalo, da. Nadam se da neću ispast. 86. Valjda ne budem. Dobre. Da, baš sam krivo napravio. Prvi put sam dobio ovu temu, pa zato. Šta je ovo hot dog? Samo kako je ovo tu sad unutra postavljeno? Dobro. Tu. Ovdje. Ajmo što brže, vidim da mi je onaj tamo. Ne. Tu. Tako. Ne. Tu. Nećeš prije mene. Tako je. Dobre, ovo je tu mi je sad velika konkurencija. Dobre, prvi sam. Idemo sad, još imaju 5 sekundi. Ili bože. I ajmo. Etni će ovaj tu ispast ili onaj tamo, ja mislim da će ovaj tu ispast. Sad. Stop, tako je. I da, da. Puf. Ja, kak sad ovo? Ja, znači tu. Čekaj. Ovak, tu i tu. Sad ova ide nekom logikom ovako. I ne. Tu. Brzo. Ne ide tako. Ovo tu je moje bilo dobro ovako. Ne. Ok. Sad vidim. Da, kako ne? Pa... Samo malo. Ovaj tu blok je ovdje tu treba ići.
Ovako tu. Na vezi. Kak je on je... Ja. Ovo je sad moje najdraže. Ovo je sad tu je moja najdraža i najlakše. Ovako se sad tu stanemo i idemo tu, tako, ne, ja sad sam izgubio na vremenu. Tu, ne. Ajde, brže, tu, dobre, pa imao sam još čak i vremena. Dobro. Da, dobro. Tu sam pa i onda ovaj tu je krivo napravio. Da, krivo je. Krivo je on tam drugu kravu postavio. Ovdje tu je postavio, a ne ovdje. Tako da on ispada. Navratnije sad. Da, on je krivo postavio. On ispada. Ja mislim to 100 i da vidimo. Da. On ispada. Ali tu što gore, tu roba. Znači, 1, 2, 3, 4, 5. Tu na češku je ovako. Dobro, ja. Idemo. Ja. Op. Ne. Krivo sam. Joj. To, prvi, dobre. On je tam krivo radi. Ne radi krivo, ali neće moći čak ni stići. Neće stići. Ne, krivo, da. Ne, krivo radi. Da. Opet pobjeda moja. Yes. I to. I on ispada. Evo ga. Prva pobjeda. Napokon. Super. Eto ga, onda vidimo se mi u sljedećoj. Krećemo za 15 sekundi. I sad ćemo vidjeti koje su teme. Mislim, nisu teme, već građevinama, šta god je bilo. Uglavnom, nadam se da ćemo i ovu tu pobijediti, ako negdje ne zeznemo. Ali meni je ta mini igra nekak mi se čini ta mini igra malo prejednostavna. Pa ajmo probajte onda pobijediti više rund. Ok, ovo je nešto prejednostavno. Stvarno onak jako jednostavno. Evo se da ćemo biti prvi. Ok, tu krećemo. I op. Opa. Tu. Ovdje. To, prvi. Eto. To je stvarno jako lagano bilo. Samo treba u stvari pamtit i ništa drugo. Treba imati jako dobro pamćenje. Ali ja imam za igrice, ali očito nemam za školu. Ali nećemo sad o tome. Vidimo ko će ispast ovo tamo. Nevjerojatnije. Da, tu baš ne znam. Nije ništa, čak je nije ni pogodio ni sredinu, nije ništa pogodio. Ovaj tu isto nije dobro pogodio. Da. Ni ovaj tu nije pogodio sredinu, nije ništa. Jesam ja to jedini dobro napravio? Opa. A sad je to... Čekaj, tu trebaš craftiti. Ok. Tu jedan villager. Tu. Ok, mislim da bolje da ovo tu, ovdje, ovo tu. Tu. Ovdje. Ja se moram ipak možda malo se samo požurit. Sad ne znam kako je ono tamo gore izgledalo. Premješ još čak jako puno vremena. Ja. Idemo. Da li ću stići? Ja ne vjerujem, taj jedan blok nisam stigao. Čekaj, kaj je ovaj jedan? Nije. Jedan blok, aha, dobre. Kaj ja ne vjerujem da ja nisam stigao taj jedan blok krivo postavio, ja.
Jo. Okej. Čekaj. Tu. 2, 3. Ovako. Ovdje. Ovdje. To. Op. Okej, malo mi to brže. Ne. Čekaj, kako je? Ovdje tu 9. Ne, čekaj. Ja nešto krivo radim. A sad tek vidim. Ok, ovo ću definitivno izgubiti. Da, tam gore. Šta sam radio? Šta sam radio? Ja sam jedini krivo napravio. 78. Možda ima neke šanse da prođem. Dobre. Za malo. Dobro. Tu. Ovo ovako. To tako. I ovo ovako. I ja mislim da je ovako išlo. Ajoj, ne. Ja ne, čekaj. Dobre. Samo da se tu nisam zeznula. Da bi. Ok, da vidimo. Koja mi je ocjena? 100! Kak? Dobro. Ok. Ovo jedini tamo nije dobro napravio. Sljedeća, i ja. A kako ću sad, kako to? Znači trebamo ovako ići. Znači ovdje sad ide plava. Ovdje. Pa ide zeleno. Pa onda ide žuta. I onda crveno. I onda ovdje u sredinu. To, prvi. Dobre. Ostalo ovo nije bilo ni praktički jako ni teško. Bilo jako lagano. Ja mislim da ovo nekam ne. Kako ovo nije moglo? Kako mu tako dugo treba? To je nešto najlakše. I ko će sad? Niko, da. Ajoj. Koliko 2 razmaka. Ja nisam gledao kako ono gore ide. Koragu. Znam da ide ovako. A sad kako ono gore ide i ja. Tu sam ga nagrabusio. Ja mislim da ide nekako. Ne, uopće nemam pojma. Ne znam jednostavno kako je išlo to gore. Uopće nemam pojma kako je to gore izgledalo. Ajde mi nekako još. I ovako. Ne. Da. Dobro sam počeo raditi. Da, šta sam radio? 88, dobro, ja sam čak najbolje napravio. Svih, najviše približno radio. Dobro, i beacon, sad tu moramo jako brzo biti. Znači ovo je beacon. Krenemo od sredine. I gdje mi je sad obsidian. Tu. Ok. Ne, tu se uvijek zeznem. Zemala je pao dole. Ok. Ne, neću stići. Nisam stigao. Kako je malo vremena bilo. 89. Ok, on otpada.
I sad još one tamo lik. Ajde da dobijemo još i ovu. Idemo. Au. Aha, čude tu treba biti svjetić, ovdje tu i ovdje tu ovako. Tu idemo ovako glava, tako. Znači glava ovdje, svijet ovdje, ovo tu, grob ovdje i ovdje. Ovako. To i to. Yes. Ona je tamo 100% zaboravio na cvjetove. Ok. Daj, nemoj stić. Ne, krivo je. Nemoj moje gledat, Neće stići. To. Moja pobjeda opet. Šta je radio on? Da, ja sam dobro, da. I eto, nevjerojatnije, evo, još jedna pobjeda, ljudi moji. Ok, opet još jedna pobjeda. Yes. Ovo je stvarno jako lagana mini igra. Samo treba imati dobar pamet. I to bi onda bilo sve za ovu epizodu. Lajkajte, subscribeajte i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav.